Dobrodošli u najjači klip na Balkanu. Danas radimo najluđi klip na Balkanu, znači 100%. Pazite ovako, danas ljudi zovem kurva da dođe u stan i ono što sam obećao jer je klip skupio 100.000 lajkova, znači umjesto tradicije, znači izazivam je na šah. Tako da ljudi, ovo je neki specijal za milion subscribera, to jest nije specijal. Ovo je specijal za milion subscribera, ćete vidjeti kada dođem do milion, spremio sam 5 najjačih klipova na Balkanu, znači sve ćete vidjeti, tako da ljudi, subscribeujte se, znači svi se brzo subscribeujte, idemo do milion večeras, možda će kurva sad dolazi u stan, ja je sprdam, znači vidjet ćete ljudi, ne mogu da vam opišem koliko sam hajpan zbog miliona, znači ono seljak iz Ranja došao u BG-u, jebe kurva, seljak. Ajma, dolazi kurva, ja sam toliko hajpan, ne znam šta da pričam, ono, stidljiv sam užao, sad ćete vidjeti kad ona dođe, ja sam onako stidljiv. Tako da ljudi, ovo će biti najveći prekljava. Tako da subscribeujte se svi, idemo večeras do milijon subscribera i spaljam ovu konfetu, ono, gdje ti 10 godina ima pa to ispaljuje. Krećemo ljudi. Ne razumem. Pazite ovako koja je priča, ja ću ovaj šah postaviti ovde, ne znam kako sređuju figure, pazite ovako. Ovaj šah će biti ovde, kraj gore nešto, ne znam šta sam. Znači ljudi, umjesto seksa, kurvu, zovem ovaj šah. Znači ona će prsnuti, ja ću dati, razumete, pare, sve ono, sve klasika. Možda ću i vezati, vidjet ću šta ću raditi. Što moraš to da staviš? Pa da ne, da ne provali onak naš, da ću da je ubu. Nego da igramo šah. Kamera će biti ovde, ne vidi se uopšte. Stavit ću ovako, brate. Tako da ljudi, ovo će biti najluđi klip na Balkanu, ne znam ovo da snijam jer ovo je real, ovo je prvi real klip na mom kanalu. Čekaj, uzmi kao, malo me sve da ovo. Jesi ispred? Evo, idem, ajde. Usam, sam si. Ćao, Stefan. Ćao, ćao, drago mi je. Zaključaj, matice! Dalim se malo. Dobro. What the fuck? Zaključaj da ne pobegnem, a? Sigračan izbran. Dođi, sedi. E, šta ćeš da piješ? Pa ako imaš kiselu vodu, u soku, što je ono polo. Ja ću te vezati, sorry. Ja ću tebe vezati. Au, au. Što da ne? Nisi navikao. Čekaj, nemam čaša, izvini. Opušteno, daj mi ove, ako imaš iz limenke ili nešto. Jebi ga, ovo će biti. Šta je tu je? Ti normalan jebote, pa se donosiš mi šerpu umjesto čaša, ako ćeš tako onda bolje neću. Brate, jebi ga, ja sam kao mali pio iz veće šolje. Pa nisam pušao, nema veze. Šta si radio? Iz veće šolje pio ovo, ti nećeš ovo, rolom plus, rolom plus ovo. Dobro, nadam se samo da si opro zube pre nego što si uradio to kad si mezla. Gdje sam opro sam? Da te pojim. Iz toga neću. Oči si svaša kao seljenka? Maj, bre dete. Au, dete, imam 20 godina, pojde dete. Sad ćete svi ovde. Pa dobro, zbog toga sam i tu. Au, ja se usio. Dođi slobodno pred mene, pusti se. Stani, sam čekaj, nemoj me napadati odmah. Plašim se, seljak. Znaš kako, ja mogu ovako do sutra, moja satnica kuca, tako da što se mene tiče, ako ćemo i da se jurimo po sobi, može, to je to. Da. Au, te to važe. Au, jesi ti žensko? Jok. Ovdje ti je keš, da znaš. I možemo da krenemo, let's go. Dobro, hvala. Sorry, moram prvo da isprobati... I to zvanično u koverti. Da, moram isprobati neke stvari prvo. Koje stvari? Da vidim da li je ovo regularno. Možeš slobodno da pipneš na situaciju. Regularac. Seljak iz Ranja! A došli si ti? Iz Ranja, ja sam seljačina. Napalio se ovo, neće gledati se. Pa vidi, nisam plaćena da ti dajem svoje mišljenje, ali ono kao tipa okej. Kaži mi, jesi sigurno da si puno da sam opre toga spisao? Još sam jedno lično. Dobro. GG. Dobro, okej, važno. Koliko imaš ti godina? 40, 50? Dovoljno. Dobre, 50, ti si normalan. Koliko je, baličiš mi na ovom kevu? A, slušaj, ja sam te zvao da ti... Dobro. Kontuš. Pa dobro, to se podrazumeva, to smo se dogovorili. Pa, to sam ti, tako da, slušaj. Dobro. Mogu da ti radim šta ovdje. Kontuš. Znaš šta kome? Au, sorry! Sorry! Pa dobro, da li si normalan, jebote? Au, izvini, jebi ga. Šta jebi ga, ovo je Herbal Leisure haljina jebote, koji ti je džavo. Ono kao ti po redu da si mlađi, ali nisi dete jebote. Zoli, jebi ga, isprobavam neke stvari, vidiš, nisam da vas tako uvađam. Pa ne si mi maramicu neku. A ovo se je neki zvanje. Maramicu. Da. Nemoj ti da mi se brišeš pola, sad te se debra buđi vamo. Dobro, doći ću.
Što? Nije smešno, da? Nije, nego mi je bilo ono kao tipa, duđi mamu, ajde, okej. Krećemo. Skrem sam, baš krem. Ne daću. Au, smrdim. Jesi imala nekad se sedaš kako se skida? Lepo miriše. Da skidam i ovo dole? Može, evo ja što da skidam. Au, trese mi se... Aaaa, bože! To je to. Samo ne dolazimo sad nešto raditi. Jer sam se usrao opet 10 kamadre pre početka. Ja sam najretardareniji, ovaj, kako se zove, mušterija. Nisi opušteno. Slušaj, Beza, ću te prvo. Ne, ja ću da vežem tebe. Nemoj mene! Ja da me vežeš, be si ti normalan, bre. Daj, ajde, ne zajebavaj se, daj, ajde, ako hoćeš da radim, ako ne. Skloni se, koji si ti kuk. Dobro. Aj, kreni, kao kreni nešto. Aha. Aj, može. Samo moram si se prvo. Slušaj, imam bolju delu, beži od mene. Sedam ko jedno. Ti normalan? Dete, ne zajebavaj se, znači... Slušaj, ti misliš ja se zove da dođeš sa mnom, moćeš? Ne možeš sa mnom, bre. Aha. Zvao sam te, ne zove. I šta ti je to? Je, znaš ti šta je ovo, bre? Isi išla nekad u školu da vidiš ovo? Znaš šta je ovo? Ja jesam išla u školu i znam šta je to, ali nisam ja zbog toga došla ovdje i ne plaćaš ti mene zbog toga. Ja platim tebe zbog ovog, ja sam ne dovolj da igramo šah. Da igramo šah? Što si ti pa, ja misliš da ne mogu da nađem nekud ovdje za ovdje. Slušaj, sad igraš šak sa mnom, je ti jasno? Dao sam ti pare, igramo šak. I plus ja tebe ušteđujem, razumeš, ne trošiš energiju. Samo da treba mozak. Aha, dobro. Zašto si ti inače mnogo energičan? Da, mnogo sam energičan, mnogo inteligentan, je ti jasno? Da, mhm. Evo te, ne mogu da verujem, koja si ti seljačina. Prestani da si igraš sa tim figurama, znači nisam došla zbog toga ovdje. Ajde, ako hoćeš da radimo, ako ne... Hoćeš da pogledaš ove sad figure, figure sve, figure. Koje figure? Figure se kaže. Kaži ti meni, šta ti hoćeš? Slušaj, ja sam teo da te... Aha, dobro. Ali sam skontao da nisi... I to se radi ovako? Sad ćemo ovako da se razumeš s ovim. Kontaš? Aha. Jer nisi ti za... Čekaj, da te pitam, ali ti stvarno si ozbiljan ili šta? Da. Što nije u redu s tobom? Si ti mene zvao ovdje zbog razloga ili ti se zajebaš ovdje sa mnom? Sorry. Šta sorry? Ja došla ovdje, ti igraš šak, šta mene boli kura za šak, bre? Ne, utećeš! I se te patio džaba, Sedjanko. Nisi ti mene platio za ništa. Sedjankuro, sedi ovdje. Ajde seljaku, odjebi, da ti ne bi jebala mater sad ovdje. E, slušaj, nemoj da mi imaš mater, dođi sisu, dođi sisu. Skloni se. Dobro, ti ćeš da lomiš ovdje stvari. Marij. Evo, ovo ti nabijem sad. Šta ćeš ti da nabiješ, šta? Jesi ti u žensko uopšte, bre? Šta tebe boli kura što sam ja, bre? Ja sam kurva koju si ti zvao u svoj stan. Alo, bre. Uhvati me još jednom i polomiću ti vilicu. Brate. Jasno. S kim se zajebavaš, bre? Znaš ti koga ti zoveš u svoj stan, bre? Si ti normalan? Kurvice, daj mi pare, vrati mi pare moje što sam ti dao, nisam te ni tako. Šta snimaš? Pa sam kurvu. Šta snimaš? Ja ništa ne snimam, snimam sebe. Šta snimaš? Pa sebe snimam, seljančuro! Dobro. I pare mi vratim. Oću, vratit ću ti kurac, jedine pare koje ja znam gdje imam, to su moje pare, dođi pa mi uzmijem. Mršću u pičku materinu. Kurveti. Gdje je kurva? Ljudi, kurva mi ukrila pare i pobegla, ja sam napalio seljak. Brate, gdje si? Brate, treba da me prebi. Majke mi ti kažu. Tvoj pucar još te je zatvorno. Treba da me prebi. Gle kako sam se naježio. Šta je ovo? Gle ovo crveno. Ne zajebavaš ti, brate. Gle, ja sam da plače. Gle ruku. Šta je bilo na izbrž? Slomila mi telefon. Slomila mi telefon, gle ovo, brate. Su sam se kipatio, mater. Mater, ja ovu pičku kurvinsku ukrala mi 200 evra. Ja bio hiku na mora pobjeru.